Dobroveče ljudi, vidite ove porcije, ove banjalučki čevapi porcija, ja pravio pljeskavce. Pljeskavce namočena lepina, bibera, svega ima. Ovde sad ćemo fino ovako otkinut, da vam Amke pokaže kak se to jedi. Banjalučki čevap, pošto je malo teže, nema sin za ploču. Banjalučki čevapa, pa smo ovako napravili ovu pljeskavcu, razumijem se. Eme ko piraš dira, hehe, prijatno. Kao što sam rekao, nemam mašinu za banjalučki čevap, teško to napravi bez mašine, pa sam napravio pljeskavce, smeća je banjalučki čevap, materi moj je napravio. Znači, ja obožavam crveni luk. Ja ga obožavam. Unijete uzmanjte ploč lepine, stavite ploče čevapa, sam ploče čevape zaklopite, ovako jedete, fino večerate.
Kako da zovemo ovaj video? Ovaj video ćemo zvat Banjalučki pjerazdira. Banjalučki pjerazdira. Thank you.